Iz samog imena udruženja Banatski kulinari jasno vam je da se radi o grupi entuzijasta koja pre svega voli da kuva, ali ne samo da vole, nego su izuzetno uspešni u tome. Ovi pehari govore o njihovim postignutim uspesima, a sa svakog takmičenja prepričavaju se događaje i anegdote. Okupljaju se u prostorijama na Starom jezeru, gde svakog vikenda pripremaju različite specijalitete za članove i prijatelje. Ovog puta su pripremali ono u čemu su najbolji, riblju čorbu, mada su podjednako vešti u pripremanju svih jela. Nedostaju im takmičenja koje su izostala zbog epidemije, ali ne dozvoljavaju da vikend prođe bez druženja. Jel vežbate da ne izađete iz... Ne vežbam. To je ustaljeno, na primjer, ja znam određenu količinu ribe, koliko šta treba da stavim i mogu slobodno samo toliko da stavim i koliko kuvam, tako da teško mogu da pogrešim. Znači, greške nema. I upravo to je razlog što vi sa skoro svakog takmičenja donesete vredne nagrade, odnosno pehare. Pa uglavnom, 90% donosimo sa svih takmičenja, gde god idemo, donosimo što ja kažem u plasmanu. Znači, u plasmanu je prvo, drugo, treće mesto. A biti takmičenja ima raznoraznih. Imaš i od 10 takmičara, imaš i do 200 takmičara. I ti kad si u prva tri mesta, bez obzira, nikad nisam pocenjivo takmičare, bilo 10 ili bilo 200 takmičara. Tako da, to je jako veliki uspeh. Da su muškarci bolje kuvari od žena, to je poznato, ali se uvek zapitamo šta ih je pokrenulo da uzmu varjaču u ruke. To je ljubav iz detinjstva, ajde kažem, ljubav prema kuvanju. E sad, mi smo kuvali nekim imali smo recepte, ali malo manje smo imali uspeha u svemu tome. I onda smo, Dušan i ja se skontali i dopunjavali jednom drugom greške i dalje kažem propuste i tako smo došli do najboljeg recepta i krali smo drugih. Išli smo na svaka takmičenja redovno, nijedno takmičenje nismo propustili u sezoni. I po 200 km u jednom pravcu smo odlazili da se takmičimo i to je jednostavno dao rezultate. I mogu da kažem da su mnogi ljubomorni na nas dvojicu, kad nas vide. Neretko puta se dešavalo da kad nas vide da par kuvara koji isto tako vole da se takmiče i da se nadmiču, samo se spakuju i odu kući. Znaju da nemaju šta da traže. A jo, to znači da ste stvarno strah i trepet kada se ukrste varjač. To treba drugi da kažu, ajde kažem. Ajde kažem, trofeji govore. Za nas. Među banatskim kulinarima zatičemo i košarkaškog trenera Igora Maljkovića. U stvari je cela ekipa bila u sportu ili se još uvek rekreativno bave sportom. To im je pokretački duh i na kulinarskim nadmetanjima. Mi smo negde ovu našu priču banatskih kulinara podigli na nivo brenda. I stvarno se trudimo da uvek kada se spomenu banatski kulinari negde i mi to dostojno reprezentujemo i da se tu na neki način, znate ono kao kad kažu kad negde idete, nije šala kad dolaze banatski kulinari, zato što stvarno oni uvek pretenduju da uzmu neku nagradu kad su u pitanju ta kuvanja, takmičenje i tako dalje. O banatskim kulinarima još ćemo govoriti već u nedelju u 15 sati u emisiji Plodovi ravnice. Imaćete priliku da čujete i kako je Maljković osvojio svoj prvi pehar. A ja to ne bih da ispričam kao anegdotu, ja hoću da to bude, da sam stvarno to zaslužio, da je ta čorba bila najbolja. Ova vrhunska kulinarska ekipa je bez premca u Srbiji po broju osvojenih prvih mesta i sami organizuju takmičenja, Kikinsku zlatnu jesen u okviru Dana Lude, koja okuplja više od 40 ekipa iz cele Vojvodine, a drugog vikenda u maju kuva se pileći paprikaš. Da su neprikosnoveni u kuvanju riblje čorbe, u Kikindi se uveliko prepričava jer su mnogi imali šansu da je probaju, a u to se uverila i naša ekipa.